Nataša, jedva čekam da te vidim. I od tebe. Hoćeš nešto da me pitaš? Reci. Da li me voliš? Kako tako odjedan put? Pitanje je sasvim jednostavno. Da li me voliš? Nataša, zašto ćutiš? Jel baš moram odmah da ti odgovorim? I onda ti reci prvo meni. Pa volim te. Ja tebi isto. Hoćeš da se vidimo sutra? Kako kad ti stalno ideš sa Keom? Tako. Dogovoreno. Ćao.